Dobrodošli u strašne priče za plašivu decu. Serijal poučnih priča za ljubitelje grozota. Deca danas obraćaju suviše pažnje na odevanje. Vidite? Ali odelo ne čini čoveka. S druge strane, ova knjiga baš lepo stoji ovom pauku. Baš je šik. Ova priča se zove Princezina odeća. Princezina odeća. Jednom davno, u dalekom Jezogradu, živela je prelepa princeza. Ona nije bila prava princeza. Samo ju je njen glupi otac tako zvao. Volim te, tatice. A volim i ja tebe, princezo. Zlatna ribica je pozelenela od muke. Jednog dana stranac im je došao u kuću. Ili si ti, o moj gospođica Shears? Rekla je njena majka. Grozno. Izgleda kao zla veštica. Nije ona veštica, zar ne gospođica Shears? O, nikako, ja nisam zla veštica. Gospođica Shears je jedna od onih finih ljudi koji nude kataloge. Donela je slike nove garderobe koje želi da pogledaš. Ali meni tata uvek kupuje novu garderobu. Dreknula je razmažena princeza. Tata je bio veoma popustljiv kada je u pitanju trošenje gomile novca na njegovu dragu princezu. Rezultat toga bila je najveća i najlepša kolekcija garderobe u celoj Engleskoj. Nije ni bilo čudo što je Felicity postala pravo malo čudovište. Glupačo, ne mogu da nosim taj ružičasti pojas u suknju sa leopardevim šarama. Donesi mi na ramenice boje kornjačevine. Bilo je neprirodno da dete bude toliko opsednuto odevanjem, pa je njena majka rešila da to prekine. Zar ti ovo ne bi lepo stajalo? Odvratno je. Durila se princeza. Ili ova haljina džinsa, to je sada moderno. Ali Felicity je već bila besna. Ne sviđa mi se ni jedna. Volim samo lepe stvari iz lepih i skupih radnji. I skupocene stvari koje sama odaberem. U tom slučaju ja ću morati da biram umjesto tebe. Njih dve su sedele tako ceo dan, sve dok je majka nije kupila potpuno novu garderobu. Doviđenja, Felicity. Vidjet ćemo se uskoro. Felicity se krila na spratu i pravila se da ne može da čuje. Ali čula je. Čula je gospođicu Shears kako pozdravlja i kako se vrata zatvaraju za njom. Ali kada je pogledala kroz prozor, da bi vidjela kako dlakava veštica izlazi na baštenska vrata, gospođice Shears nije bilo. Nestala je. Felicity nedelju dana nije razgovarala sa majkom. Kada je stigla pošiljka od gospođice Shears, sakrila se u baštensku šupu. Radije ću da živim sa paucima i bubama nego sa tobom i tom odećom. Još je nisi ni videla. Dođi da je probaš. Ali Felicity je odbila. Ostala je u šupi, sve dok slučajno nije uprljala džemper. Tek tada je ušla unutra da bi obukla nešto čisto. Ali, kada je otvorila plakar, pala je u nesvest. Njena predivna garderoba bila je zaključana u gornjem pregratku, a umjesto nje zatekla je jeftinu, ružnu odeću kakvu još nikada nije videla. Što je bilo najgore, majka je od nje zahtevala da to obuče. Ne! Rekla je Felicity.
rekla je njena majka. Pokušala je da se nagodi. Ne, rekla je njena majka. Da, rekla je Felicity. Zar ne bi bilo lakše da joj vratiš onu lepu garderobu? Ne bi bilo lakše. Ali ona je moja princeza, a princeze rade šta god hoće, sve. Ona je razmaženo darište, ima da radi ono što joj se kaže. Ali te noći Felicity je uzela stvar u svoje ruke. Kada je sat otkucao ponoć, spremala se da napravi prvi rez. Ali tada je primetila mali crni paket na podu. Na njemu je pisalo da samo princeza sme da ga otvori. A ona je bila princeza. Unutra su se nalazile male srebrne makaze na kojima je bila zakačena poruka. Poslao me je neko ko želi da brinem o tebi. Zato budi uvek dobra prema meni. Jer u suprotnom neću da te pitam. Morat ću s mesta da te prevaspitam. Kakva sreća! To su bile predivne makazice za ovu svrhu, mnogo bolje od starih, tupih, kuhinskih makaza. Felicity je zgrabila kariranu bluzu i odrezala parče rukava. Makaze su magično prolazile kroz tkaninu. Ponovo je sekla. Ovoga puta još brže. I rukav je pao na pod. Ovo je bilo zabavno. Uzela je još omražene odeće iz plakara i seckala je na komade, na komadiće. Makaze su sada same sekle. Parale su kidale, cepale, seckale. Sve dok Felicity nije ostala okružena odrodnjicima. Ovo će naučiti pameti tu odvratnu vešticu, gospođice Shears. Sada će majka morati da mi dozvoli da nosim lepe stvari, najlepše kakve ja volim. Sada se nešto dogodilo. Makaze su se otrgle njenom stiskom. Ne! Ali bilo je prekasno. Gornji pregradak se otvorio i makaze su seckale njenu lepu garderobu na komade. U sobu je nastao vrtlog svile, satena, somota, šljokica, koji usisao Felicity i vrtao je po podu. Kada je ugledala lice na prozoru, ostalo je tamo tek koji trenutak, ali bez sumnje imalo špicastu bradu i 3 crne dlake. To je bila gospođica Shears na metli. Kada su sljedećeg jutra njeni roditelji ušli u sobu, prozor je bio širom otvoren. Njen plakar je bio prazan, a Felicity je ležala ušuškana na krevetu. Princezo, zustio je njen otac. Šta se dogodilo? Nisam ja princeza, Reče Felicity. ja sam Felicity i nemam šta da obučem. Od tog dana pa nadalje, u školu je išla obučena u ćebe. Možda bi bedni pauci trebalo da razmisle o tome. Tankonogi. Sad idi i presvuci se, inače ćeš gologuz ići u školu. I sa medvedom iza svojih leđa.